ja smo boksovali pre neko veče, ali sad si boksovao, kamo da vidim. Bravo, najbolji pionir. Odlično, čestitam ti, nisi imao protivnika, pobegao ovaj. Pa nisam se, nadao sam stvarno da ću imati protivnika. Evo vidiš čestitam. Željam borbe, čekao sam ovo 2-3 dana, ali eto na kraju protivnik se nije pojavio. Celo odelenje došlo je da te bodre? Da, reklo je razredno da će doći da me daju podršku, ali znate kako je to, ja nisam imao tremu od protivnika, nego tremu od publike, da se slučajno nešto ne osramotim i posto da me zezaju u školu. Dobra, i razredno ti je došlo? Kamo je razredno? To razredno, ova tamo? Ne, ova tamo. A to? Čekaj da pitamo razredno. Razredno? Dobar dan, svaka čast, doveli ste celo odelenje da gleda šampione. Moramo da se podržimo našeg druga. Vi na kraju krajeva u školi vaspitavate decu i da budu sportisti i dobri đaci i sve. Najbitnije je to i da, da se shvate, razume, da pružaju podršku. Ovo je jedinstvena prilika, baš pričamo da možemo takvom sportu da pružimo šansu u našem gradu i da damo podršku. Jer obično su negde na stranu takmičenja, sada smo stvarno imali sreće. Svaka čast vama za pristup i to što poštujete, jer biti sportista je veoma teško, da znate. Rad, socijalizacija, odricanja, da, predanost, ovaj pametan dečko, da. Izuzetno, tako da. Dobro. Od nas uvek. Ja vam se zahvaljujem što podržavate šampione, sportiste. Tako je. Ajde da čujem tatu. Tata, samo ćuti i gleda. Da. Zadu, kad je počeo da trenira? Og je veoma mali počeo, u stvari on je krenuo da trenira boks, kickboks gledajući mene. Aha. Sam ja trenirao, sa mnom je išao na treninzima i onda malo po malo, ajde ovo tata, ajde ono, ja sam pokazivao i tako je samo upio svakim danom. I jednog dana je samo počeo da radi za bokse. Ano, nije bilo protivnika za njega? Predao je protivnik? Tako, u finalu je predao protivnik. I ovdje je svoje prvo mesto. I on je dobio do koliko kilograma? On je i prošlogodišnji prvak držao u boksu i sada, i zato dobio i peka za najboljeg pionira. Odlično. Čestitam šampione. Samo napred.